Dragi gledalci, drago nam je da ste opet sa nama. U današnjoj emisiji imat ćete priliku da vidite delove iz dve predstave koje su održane u Torontu u Isabel Bader Theater. Ženski razgovori po tekstu Duška Radovića I svlačenje po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović. Oba događaja je organizovao Dragan Georgijevski s kojim smo radili mali intervju. Gosti naše današnje emisije su naši poznati glumci iz predstave Ženski razgovori Zlata Numanagić, Vesna Čipčić I Milan Mihajlović. Zatim glumci iz predstave Svlačenje Jelica Sretenović, Katarina Žutić I naš pisac I slikar Mirjana Bobić-Mojsilović. Pa pogledajte. Ja sam u početku radila takve stvari. No, šta? Da. Kontrolisala sam svog muža. To se tako zove. Yes. Međutim, ili ja nemam sreće, ili ne znam kako se to radi, ali uvek kad ga uvatim ili mislim da sam ga uvatila, on mi lepo objasni sve. Ja još ispadnem glupa. Moram da mu se izvinjavam. Tako jednom, uvatim ja njega... Zašto? U situaciji, razume. Sa komšinicom u liftu, ljube se. Pa dobro, dobro. Možda je čestito rođendan. 8. mart. Kakav rođendan? Kakav 8. mart? Ljube se usto na usto. Da. Pa šta ima da se ljube na usta? Da. Kad on meni posle objasni da je bilo u pitanju opklada. Pa i to bih nekada da je bilo. Majku moju. Zato je caca za opreznost. Za preventivu. S muževima se nikad ne zna. Žena mora svakog trenutka da bude spremna na sve. Ako treba I na ono najgore. Vidite? Zato ja držim spakovan kofer sa svojim stvarima kod izlaznih vrata u predsoblju. Molio se u tom koferu držim ono što mi je najpotrebnije. I moj muž to zna. Zna nego šta. Ako bi se desilo da me izda, da me izneveri, ja uzimam taj kofer I put pod noge. Jao, ljudi moji, taj kofer mi dođe kao pesak za gašenje požara pameti. Predstavu Ženski razgovori igramo gotovo 30 godina. Mislim da zapravo Duško Radović kako je video odnos žene I muškarca I kako je opisao, na koji duhovit način, pa zapravo ne znam da sam pročitala nešto duhovitije, istinitije I I lepše. Predstava kako je bila zadovoljstvo vašoj publici večeras, morate nam verovati da je I nama isto tako zadovoljstvo. Evo, Caci, hoćeš ti malo? Ništa, hteo bih samo da dodam da posle 30 godina punih, jer u martu mesecu je bilo punih 30 godina, to zagazili smo u četvrtu deceniju, igrali smo bezbroj puta, zaista vodili smo kao nekakvu evidenciju, a sada više I ne znamo koliko je to stotina puta I po našoj zemlji, a boga mi I po mnogim prestonicama Evrope, ali evo sada prvi put smo u Kanadi I baš smo se svi sa radošću odazvali pozivu, a pogotovo večera smo zadovoljni kada smo videli na obe predstave kakve su reakcije publike. Bez obzira što smo mi imali za ove tri decenije zadovoljstvo da svuda nailazimo na lep prijem, ali uvek čovek, znate, kad dođe u novu sredinu, pita se kako li će biti. Veliko je zadovoljstvo igrati ovako pre svega pred punom salom, a drugo pred ljudima koji su tako zdušno nas prihvatili I od prvog trenutka I nama dali krila, što kaže Vesna, verujte da I nama uživancija dok igramo za publiku koja se tako raduje tim Radovićevim mudrim, duhovitim I dobrim tekstovima. Hvala vam što ste bili večera sa nama I nadam se da ćete da dođete opet I da ćemo opet da vas gledamo, možda sa ovom, možda sa nekom drugom predstavom.
i hvala vam i sve najbolje. Hvala vam. Hvala vam. Hvala. Pa naravno da odlično izgledam, hello. Čovek treba da se menja, žena pogotovo, a to kako izgledamo, to govori, pa da tako kažem, o našim emocijama, da tako kažem, o našim, mislim, unutrašnjim, u krajnjoj liniji, da tako kažem, mislim, kako bi rekla, da tako kažem, pa što i da ne kažem, pa ću i da kažem, znači, o našim ciljevima, mislim, evo, na primjer, vi. A šta ja da tako kažem? Kako ja na prvi pogled skeniram čoveka, ženu pogotovo, to je znači ono, professional deformation. To se kaže profesionalna deformacija, da vam prevedem, pošto vi ne znači. Na primjer, znate kakav vi utisak ostavljate? Ne. Pa nesrećni ste. Yeah. Da. Nesrećni ste, oborene ramena, nemate dovoljno novca. Nikad sebi niste priuštili dovoljno pažnje. To ste u pravu, nikad sebi nisam dovoljno pažnje. Nemo, evo, baš mu sad gledam ovo, razmišljam, gdje su li izgledate ubijeno? Nalazimo se u Isabel Bader Theater, posle predstavlja Slačenje, koje smo upravo pogledali sa Jelicom Sretenović. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala, bolje vas našlo što kaže naš narod. Koji vam je ovo put da ste došli u Toronto? Pa meni drugi. Ovo mi je ove drugo gostovanje. U stvari, pre jedno 3-4 godine sam bila sa predstavom Pozorišta Slavija, Srbi grade kuću. I ovo mi je, s tim što sam se kraće zadržavala u Kanadi, imali smo samo Toronto i Vancouver i sveći se da smo nešto ostali, možda svega 5 dana, ogroman je put za 5 dana. Tako da je naporno bilo. Ovoga puta, Boga mi, ostajemo 12 dana. I već smo igrali u Kitcheneru, evo večeras dve predstave, moram da kažem, da se zahvalim publici, pune su bile, sa divnim reakcijama, stvarno uživali smo i Katarina Žutić i ja, nadam se i publika sa nama. U ovoj predstavi postoje dva karaktera. Da. Da li možete da mi kažete nešto više o njima? Ja mogu o svom karakteru, to je jedna gospođa u godinama koja dolazi u jedan modni atelje da bi napravila makeover sebi, jel, ili ti preobraži, ili da bi se podmladila za jedno 20 godina. Zašto mi to žene inače radimo? Uglavnom zbog muškarca. I tu se onda ispostave neke druge stvari, se uspostave. I to je jedna komedija, da kažemo, karakterna komedija, koja, Boga mi, traži i da se posle gledanja ove predstave zamislite. Inače, jedna životna priča i retko kome da se nije dogodila. Koja je pouka svega ovo? Šta bi rekli vi? Koja je glavna, ne glavna tema, nego koja je glavna pouka i kako na neki način poruka, možete? Poruka je na gledalcima da sami izvuku poruku i pouku. A pouka je da ništa u životu nije tako strašno, mislim, da sve što se dešava, ali da ne treba tragično shvatiti, to vidimo, eto, i po mojoj ulozi žene koja je to jednostavno shvatila na jedan pristojan način. I zadnje pitanje, kako je bilo raditi sa Mirjanom? Božanstveno, ja prvi put radim stvarno sa Mirjanom i prvi put radim njen tekst, odličan tekst, ona je već ohoho, dobar dramski pisac naš, ona ima već jedno 5-6 predstava koje se izvode i sa Mirjanom je predivno raditi, ona tačno zna što hoće i vrlo, vrlo jasno i detaljno piše. Hvala vam puno i bilo nam je zadovoljstvo večeras i vidim da je publika uživala sa vama. Hvala, ja pozdravljam sve vaše gledalce. Hvala. I Katarina Žutić je večeras sa nam. Dobroveče, Katarina, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Možeš da mi kažeš nešto više o ulozi koju si večeras imala i da nam malo opišeš svoj doživljaj u predstavi. A niste dobro pratili. Šalim se. Pa ja igram jednu modnu stilistkinju, među nama kretenku, kod koje dolazi jedna žena, onako, da je ova, jel, stilizuje
I jedna tako površna osoba koja hrli u Evropu, to je zapravo priča o suprotstavljene, između ostalog priča o suprotstavljene dve frakcije unutar Srbije, jedni koji hoće pošto poto da uđu u Evropu i strašno su evropski i svetski nastrojeni, onako potpuno bez bilo kakve granice i mere, i ovi drugi koji, jel, i, mislim, koji gledaju na to kao šta je s vama, mislim, zašto ste toliko površni i gde ćete, ono, gde glavom kroz zid. Eto, znači, to je onako između ostalog i priča o tome. Dakle, ja igram tu jednu frakciju, jel, tih, tih ljudi koji pošto poto žele u Evropu. Kako je bilo kad si prvi put dobila tekst? Kako si, kao tvoje reakcije na to? Pa kad sam prvi put dobila tekst, onda sam ga prvo i pročitala. jako mi se dopao tekst i videla sam tu sve te slojeve koji predstava i ovako nosi. Dakle, sve te i sitne i krupne stvari koje su tako lepo utkane u čitavu ovu priču. Mislim, Mirjana je zaista u ovom tekstu jako je vešto izvela tu priču i onako ima puno slojeva koji mogu da se prate. Kako je bilo raditi sa Mirjanom? Pa ovo nije moj prvi put da sam radila s njom, ja sam već radila jednu predstavu i tad smo isto uživali i sad smo isto uživali. Mislim, mi smo nekako ono kao familija, ne znam kako da kažem, s njom raditi je lako, veselo, već onako puno boja kakva je i ona, i stvarno je bilo lepo. Mi vam želimo sve najlepše i hvala vam puno što ste bili večera sa nama. Hvala i vama što ste bili sa nama. Ja, Bože, što smo ljubazni. Nalazimo se sa Mirjanom Bobić-Mojsilović, koja je opet sa nama u Torontu i nam je mnogo drago što je ona došla. Dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla. Htela sam da pitam, ovde ste povodom predstave Svlačenje. Jeste. To se dešavalo u Torontu, bi igralo se dve večeri za redom? Ne, u jednom danu smo imali dve predstave i bile su pune i glumice su dočekane ovacijama. Pre toga sam ja, kao i uvek, nastupala malo pre predstave. Jedno desetak minuta sam pozdravila publiku i nešto sam recitovala. Pre toga smo imali predstavu i u Kitcheneru, a zatim u Otavi, a za dva dana putujemo u Vancouver, pa zatim u Edmonton i Calgary. Ovo je jedna velika kanadska turneja i s obzirom da smo pola turneje već uradili, mogu kažem da je sa ogromnim uspehom prošla predstava i naravno da mi je kao autoru tog komada i reditelju i kao piscu inače strašno milo zbog toga. Odakle vam inspiracija da napišete jednu, pošto se bavi jednom tematikom koja je veoma specifična, i kako, na koji način? Ta tematika je zapravo svuda oko nas, svi žele, to je znači opšta tema savremene kulture, a to je potreba da stalno budemo novi, da stalno imitiramo uzore koje vidimo na televiziji ili u životu i tako dalje. A s druge strane, da, to što nas potrošačko društvo tera da stalno budemo novi, da imamo nova kola, novu garderobu, da izgledamo drugačije, jeste jedna tema koja se tiče svih nas, bez obzira, dakle, na geografsku širinu na kojoj se događa to Svlačenje i Oblačenje. Pored toga, ovde ste bili, imali ste svoju promociju knjige. Jeste. Koja knjiga je bila u pitanju, kako je prošla? Pa, prošlo je fantastično, knjige su naravno razgrabljene već u Torontu. Sve su razgrabljene. Ja sam donela moj najnoviji roman Traži me, ali sam donela i moj veliki hit Dnevnik srpske domaćice, ali i roman Tvoj sam i roman Ono sve što znaš o mene. Ta četiri za sad. Da li vam se uvek sviđa publika kad dolazite u Toronto? Kako se... Znate šta, mislim, publika je zaista bila fantastična i ponela je, inspirisala je i mene i moje glumice. Tako da smo i publika u Toronto, naravno i u Kitcheneru i u Otavi je bilo isto fantastično. Divna publika, mislim, kad nešto radite svim srcem i do koske, rezultat mora da se, mislim, ta energija mora da se vrati. I taj
uzajamnost između nas i publike je nešto apsolutno najdragocenije, ne samo nama, nego koliko mogu da vidim po reakcijama i publici. Pošto sam imala priliku da prisustvujem predstavi i bilo mi jako zadovoljstvo, na početku predstave ste u stvari došli sa jednom pesmom. Gde možemo da nađemo to? Meni se jako dopala. Hvala vam najljepše. Evo, čim se vratim u Beograd, moja čerka i ja postavit ćemo snimak mene kako recitujem tu pesmu na YouTube-u, a postavit ću je zatim i na Facebooku i na mom sajtu. Tako da ćete moći da pronađete. Hvala vam puno i želim vam sve najljepše. Drago nam je da ste opet sa nama. Nadam se da ćete da i opet da dođete sa nekom novom predstavom uskoro i želim vam sve najljepše u turneji. Hvala vama i nadam se samo da ću sledeći put doći kad ne bude bila zima. I mi se nadamo, i mi se nadamo da vidite u stvari čari Toronto u neko drugo vreme. Hvala vam puno. Hvala vam, prijatno. Nalazimo se ovde sa Draganom Georgijevskim, direktorom firme Studio 011. Dobroveče. Da, htela sam da vas pitam, čim se bavi vaša firma? Šta u stvari vi radite? Pa firma Studio 011 je zapravo osnovana 2010. godine. Prvenstveno se bavi organizacijom kulturnih dešavanja, znači na prvom mestu pozorišnih predstava i koncerata. Pozorišnih predstava, uglavnom gostovanja iz Srbije, iz Beograda zapravo, i radi se praktično o gostovanjima vodećih pozorišnih institucija u Srbiji, uključujući Narodno pozorište Beograd, Jugoslovensko dramsko pozorište, Beogradsko dramsko pozorište i jedna od retkih firmi u Kanadi iz Toronta, osnovana u Torontu, koja se bavi organizacijom kulturnih dešavanja širom Kanade. Znači, jedna od retkih koja sa svojim gostovanjima najmanje 6 do 8 gradova posećujemo tokom jedne turneje. Tako da praktično gde god naših ljudi ima u tom gradu u dovoljnoj većini da možemo da napravimo jedan događaj ovako dosta uspešnim. Studio 011 je poznata po tome što od svog nastanka praktično iz godine u godinu sve više ljudi uspeva da okupi, da zainteresuje, tako da su praktično naše dešavanja sve uspešnija, da. Sve uspešnija, da. Koliko dugo postoji Studio 011? Evo, ovo je peta godina rada. Koliko predstava u stvari dođe u toku jedne godine i da li radimo na tome da se što više toga organizuje? Pa praktično od 4 do 6 puta godišnje su naše gostovanja koje organizujemo širom Kanade. To su uglavnom gradovi na prvom mestu Toronto, zatim Kitchener i Ottawa, ponekad Montreal i uvek po nekoj definiciji idemo na zapad, znači Vancouver, Calgary, Edmonton. Naše razmišljenja su da ove godine već smo pripremili da proširimo naše aktivnosti, tako da ćemo već od aprila krenuti u više gradova Amerike. Šta očekujemo? Kad treba sledeća predstava da se desi? Koga mislite da dovedete? Pa uvek eminentne imena, kao što je sad bila Mirjana Bobić-Masilović, Katarina Žutić, Jelica Sretenović, predstava koja je ovako izuzetno prošla, evo sad smo na pola puta, izuzetno lepo prošla u ova tri grada, što sam spomenuo, i ono što je interesantno, a to je o čemu Studio 011 uvek vodi računa, a to je da li su naši gledalci zadovoljni. Kad su gledalci, naši posetioci zadovoljni, onda smo i mi zadovoljni. Ja sam mogla da primetim da su sale bile pune. Sada u sva tri grada je bilo puno, u Toronto smo imali 2 predstave, to je dokaz, eto, koliko uspešno radimo i koliko vodimo računa o tome da dovodimo najbolje i najeminentnije imena. To što ste me pitali, sledeća predstava će biti planirana u aprilu, biće malo iznenađenje, planiramo da nam dođe i ponovo u Kanadu jedan od naših najboljih glumaca, to je Milan Lane Gutović, tako da i njega očekujemo u nekoj bliskoj budućnosti. Ali ćemo javiti na vreme.
Hvala. A htjela sam da pitam, kad kažete da koncerte, organizujete i koncerte u Kanadi, koji su bili neki od koncerta koje ste organizovali i šta možemo da očekujemo, koja vrsta muzike, da li... Pa posljednje što smo organizovali, što je privuklo dosta veliku pažnju u gradovima gdje smo gostovali, to je jedna od najpoznatijih grupa iz Beograda, Legende. Tako da njih planiramo za ovu godinu. A sad smo u fazi dogovora, odnosno razgovora, a nadam se i dogovora sa jednim od najboljih rock pevača u Srbiji. Da li želite da nam kažete koje ime ili ćete da ostane i neka tajna? Pa reći ću da, najverovatnije ćemo to uspjeti da uradimo tokom ove godine. Planiramo za jesen i mislim da će publika ovdje imati prilike da vidi Vladu Georgijeva. Veoma fino. To je naš plan za ovu godinu. Hvala vam puno na ovom kratkom intervju i nadam se da ćemo uspjeti da dolazimo na sve vaše koncerte i na vaše predstave. Biće mi drago. Hvala vam puno. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve informacije, sugestije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu www.srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Nadam se da ste uživali u programu. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i doviđenja. Kasnije što sam večeras ovdje i nije mi teško palo ni ovih minus 25. Obično kad moje predstave putuju, koristimo to kao priliku da napravim malu promociju moje knjige, zato mi dozvolite sad pozovem na scenu mog velikog prijatelja, čuvenog književnog kritičara i teoretičara romana doktora Mrguda Krmpotića, koji će vam održati jedno kraće 40 minuta predavanje o genijalnosti moje knjige. Svemu, nema nikakvog teoretičara romana, ni kritičara, ni Mrguda, ni Krmpotića. Ovo zapravo uopšte neće biti nikakva klasična promocija knjiga. Mislim da knjige treba da govore same za sebe. Ja sam do sad napisala 17 knjiga, imam 11 naslova u inostranstvu. Moj roman Azbuka mog života, koji je preveden i objavljen u Sloveniji prošlog leta, proglašen je sad pre mjesec dana za jedno od 10 najboljih izdanja u Sloveniji, ali naravno o tome niste mogli da čitate u srpskim novinama, pošto ja ne učestvujem ni u jednom realitiju, ne takmičim se na izboru za list Mokre majice i ne pripadam ni jednoj stranci. Hoću zapravo da vam kažem samo nešto. I dalje verujem u to da su knjige najbolje, najjednostavniji, najdelotvorniji i najljepši način da popravimo vlastite živote, bez obzira da li ih samo čitamo ili ih i pišemo. Ja, dakle, slikam korice za moje knjige, sama ih izdajem, majke mi sama sam ih i napisala. Uz to pišem za pozorište, slikam, kuvam itd. I kad me ljudi pitaju zašto sve to radiš, ja imam samo jedan jedini odgovor. A on glasi da zabavim samu sebe.